Halo, znaš koliko je sati? Tačno je vreme da imaš novi Alcatel Smartwatch satić. Brzo, brzo, samo izaberi boju i onda nema frke, jer svi znaju gde si i možete da se čujete. A put do satića je nikad lakši, na 24 mesečne rate, naravno, u Telenoru. Telenor, zamisli sve.